I pozdrav svima ljudi, evo nas još jednom Minecraft preživljavanju epizoda 2, nastavljamo tamo gdje smo stali. U prošloj epizodi smo sakupili malo kamena, napravili krevet i malo mesa. Sad ćemo sakupljati malo drveta i kopet ćemo manje, nećemo malo. Izvidite, ponovo mi laguje pomalo. Pošto mi se pao da je prva epizoda, odlučio sam odmah da snimim drugu. Ja što kočim. Vidimo se za par sekundi. I evo me ponovo, smanjio sam FPS i smanjio sam čankove na 0. Nema veze, kad smanjim lag, ja ću da povećam čankove na 4. Tako da ajmo da sečemo malo drva. Samo da je beše ono drvo. Ja sam ga isekao? Jesam. Ajmo ovo. Ajmo ovo još jedno pa ćemo da idemo da majnamo. Znači napravio sam i stranicu. Hajkujte. U Minecraft preživljavanje epizodu 1 sam stavio i link kanala od mog brata. Šerujte ga i lajkujte ga i subscribeujte. On znači, on je mlađi i izbacuje crtani. Tako da nemojte mu zameriti, ali stvarno je, ima 20.000 pregleda za jedan video, ali pre 2 nedelje ga je izbacio. Samo kanal je napravio pre 2 nedelje i on je počeo da dobija lajkove i subscribere, ima 50 subscribera, 100 lajka za sve videe i nadam se da ću ja imati toliko za kratko vreme. Ajmo da manjam. U 1.8 verziji su dodati novi blokovi. Kao na primjer Diorite, Granite, Andesite. Nisu nešto za gradnju. Meta. Nešto laguje. Evo ga. Ima ovdje dosta metala, 8 komada. Evo to da sakupimo. Dosta. Sad, evo to. Imamo skoro 2 steka kaldrme, a kaldrme će nam trebati. Sad da stavimo ovdje gdje sam napravio baklje. Ajmo malo ću, neću mnogo. A jabuke tu. Ne može se to stvara ništa, evo ovako ćemo da zagradim. Da se spavljaju čudobišta. Morat ćemo napraviti sad jedan metalni i jedan kameni kramp. Dio. Maše ćemo napraviti metalni. Samo da je još, pošto se ne vidi zbog čanka. Kad skinem Optifine, pa tada ću da povećam čankove. To će biti u sljedećoj epizodi, sad sam zaboravio. Tamo sam planirao i zaboravio sam. Odmah sam krenuo da snimam i tako. Ajmo ovaj ugalj da pokupimo. Izvidite, malo sam promukao bojeve grova. Ne znam da li će biti 2 dana videa zbog grova. Promukao sam dosta. Sad ja da snimam prvi video. Prvi sam baš dobro snimio i ovaj drugi nešto. Ne znam da li
A može da se spavnuju. Da sam sve to i ajde dobro. Za koga navijate, pišite u komentarima. Ja ću vam reći, za Zvezdu ja navijam. Pče nam kram. Idemo tamo da ispečemo malo ovog metala. Imamo dosta kaleme, ona će nam trebati za kuću kao što sam rekao. Biće dobra kuća solina. 8 bit će dobro. Jedna, dve ćemo da stavimo doktor i bi mogli da istražimo da ima ovdje uglja. Ugalj će nam biti dobro potreban. Tamo ima dosta ovih nisraški parkurovac, tako da ne zamerite. Ima tamo dosta kola i ovdje dole. Čini da je ono meto, nije, underside, činilo bi se. Ima krave, ništa se ne vidi zbog čankova, a poslužit će bolje tako nego nikako. Evo da napravimo taj metalni i jedan ovaj kramp. Ne znam da je odmah da pravim neki oklop. Ajmo prvo čest isto da napravimo. Dobro, jedan čest je napravljen. Ajde, nećemo sve da pretvaramo u daske. Ajmo ove štapove. Dva ćemo krampa. Prvo ćemo jedan metalni umjesto treke. To će tu i jedan kameni. Tako. Sad možemo da uzmemo ovaj metal. Možemo kapu da pravimo i ove čizmice. Prvo maču. I što još nećemo, neka tu metal. Prvo da pravimo jedan čest. Čest. Idem još jedan čest dole. Da je malo veći. Čekajte, ovo ne valja ovdje. Glupo mi izgleda. Poslije ćemo da napravimo i malo mi započeno, napravit ćemo i što sam htjela da kažem sada, sekiricu metalnu. Ajmo sad malo da kopamo pa vidimo se dok ja naiđem na metal. Ljudi, naišla sam na silverfisha. Čekajte, evo još jedan. Ovo je dobro. Evo još jedan. Dispawners. Čekaj, vidim na kojoj težini igram. Opcije normalno. Evo još jedan, nije se dispawnova, beži. Dobro, taj. Dobro. Tu nalašu. Najviše. Dobro je. I to bi bilo to za današnju epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao. Mislim da će ove epizodi trajati 10 minuta, neće više, šta će nam više. I to bi bilo to. Doviđenja. Ćao.